Hello everybody, Hello, di ste ljudi, šta ima, kako ste nam vi svi skupa. Idemo dalje, da mi je neko rekao prije par godina da ću svira narodnjak, ja mu rekao da je lud. Ali ima jedna pisma, ono... Puna ritma. Ma meni je ta pisma toliko lipa i harmonija je predivna da jednostavno ja to morao svirati. Malo nakon one Azre, evo da i ja u životu osviram jedan narodnjak, ali ono, s akustičnom gitarom. Pa evo, probat ćemo. Prođe je se, prođe zima, sama soba, sama ja. Stare kuće, lista bagrenje. No cvjeta čeka se vratiš, nije pitanje. Ljudi boji šta da vam kaže, ali slušaj, nema predrasuda, sve što je lipo, lipo je, pa bio narodnjak, bilo ne znam šta. Eto lipi moji, daj tako stoji, i ja, koji lip, koji lip, lip je. Evo, eto, nadam se da vam je bilo dobro, pa se čujemo i vidimo. Ajde, ajde, čao. Ćao.